Od uvek pravio probleme, ponašao se loše. Znaš onaj fazon malo aper kad pa kroše, krvave glave čipu posle tuče. Znaš onaj fazon kad se deca mnogo kurče, bez pravog razloga voleli da se tabamo. Ukloni diska, lik u glavu od lava bo. Modrice čvoruge, ona sranja iz hira, koje smo pravili đavo kad ne da mira. A sad kad pogledam nazad, vidim te klince što ne znaju šta je asfalt. Pa svi zalete u želji muda kad ih ponesu, pa istalasaju tako nemaju pojma.